Ćao svima, ja sam Eleonora i danas za vas imam nov video. Have more power than you like to give yourself credit for. If you have something that's going on in your life right now that's Danas imamo jednu priču koja je jako interesantna. Radi se o mumiji koja je pronađena u ormanu drag queen ili ti travestit. Drag queen po imenu Dorian Corey, koja je bukvalno legendarni drag queen na svetu. Verujem da znate šta su drag queens, šta su travestiti. Nekome drag queen zvuči mnogo interesantnije nego da kažem travestit, kako se kaže kod nas. Uglavnom, to su muškarci koji se maskiraju u žene i onda bukvalno to je kao cela karijera njihova i njihov identitet gde žive, mislim, kao muškarci, uglavnom kao homoseksualci koji se maskiraju, presvlače, šminkaju u žene. I postoji mnogo različitih filmova i serija u kojima se oni pojavljuju. Jedan od njih jeste Paris is Burning, što je jedan kao dođe dokumentarac o problemima sa kojima su se suočavale, to je još odavno snimljen dokumentarac, sa kojima su se suočavale drag queens u prošlosti, a i dan danas, koje su sve probleme imale, probleme sa policijom. Uglavnom, priča o drag queens koji se nalaze u New Yorku, drag queens koje imaju drugačiju boju kože, su imale mnogo problema sa policijom i raznim nekim stvarima. Danas jako poznat show RuPaul Drag Race, koji ja obožavam da gledam na Netflixu. Preporučujem, ako niste gledali, da pogledate, definitivno jako, jako interesantan show. I skoro sam baš izbacala na Instagramu da planiraju da prave verziju Jugoslavije, to jest kao iz zemalja ex-Jugoslavije, što mislim da će to bude jako interesantno. Ali, jedna jako poznata jeste Dorian Corey, koji je drag queen, koji je bukvalno jedna od prvih popularnih drag queens. Ona je rođena u Buffalo u New Yorku i ona je odrasla na farmi i tu, mislim, ljudi generalno u to vreme u koje je ona krenula da se oblači u drag stvari su bile neke 50. godine, rane 50. godine i tada ljudi još uvijek nisu bili toliko edukovani koliko danas i nisu znali toliko puno o tome. Međutim, ona je od uvek imala strast za time i još od malena se oblačila kao drag queens i imala želju da se bavi modom i raznim nekim sličnim stvarima, ali s obzirom da je odrasla na farmi nije imala mnogo puno prilika dok se nije preselila u New York. U 50. godinama Dorian je radila radila je u buticima gde je oblačila lutke u izlozima butika radnji i to je uglavnom bio u to vreme jako veliki posao za ljudi koji su želeli da se bave modom i zapravo je kada je živjela u Njujorku dobila priliku da ide u Parsons školu, što je jedna od najvećih škola mode na svetu i dan danas, a i tada, i išla je u tu školu i samo je bila jako, jako talentovana, pravila je nevjerovatno prelepe kostime za drag queens širom sveta i svi su obožavali njene dizajne. Samo je pravila nevjerovatne stvari. S obzirom da drag queens su onako dosta over the top i oblače se kao da izlaze na crveni tepih svaki dan svog života, tako da je tu imao onako dosta materijala i zanimljivih stvari koje može da se prave. U 60. godinama radila je kao kabare, u kabareu je pravila performanse kao drag queen i zapravo je napravila svoju kuću, House of Corey. To je inače nešto što se dešava u toj među drag queen, među travestitima, jeste da oni prave tu kao svoju kuću, što su kao neke inspiracije su bile modne kuće i onda su ovo njihove kuće, ona je napravila svoju kuću House of Corey gde dolaze razne drag queens koje žele da budu deo njene kuće i svi uglavnom imaju isto prezime, znači sve njene vjerojatno kao ćerke se prezivaju Corey i uglavnom, to je na neki način kao njihovo skrovište, ta njihova kuća, zato što uglavnom puno drag queens nisu prihvaćene od
od ostatka sveta, možda i od svojih porodica i uglavnom ta njihova kuća je njihova porodica. I mislim da je to stvarno divno zato što kada se nalazite u toj, u takvim okolnostima da vaša porodica ne prihvata to što vi zapravo jeste, imate da odete negde drugde. I Dorian je uvek bila tu za svoju decu, za svoje ćerke i uvek je žela da im pomogne i finansijski i da uvek bude tu za njih u svakom trenutku i da bude ta majka koja im je bila potrebna. Ona je bila majka te kuće. Uvek te kuće imaju majku, što je kao osoba koja je zapravo osnovala tu kuću. Imala je jako uspešnu karijeru kao drag queen, takođe je imala i svoj ceo brand koji se zvao Corey Designs. Generalno imala je jako uspešnu karijeru, bila je jako popularna, pobedila je na toliko puno kao izbora za Miss, učestvovala je na toliko puno showa i stvarno je imala jako uspešnu karijeru kao drag queen. Ona je zapravo zaradila HIV ili ti sidu i 29. avgusta 1943. godine preminula je za samo 56 godina. Ona nije imala puno, da kažemo, nečega što je mogla da da nekome, na primjer da je imala nekoliko kuća, stanova, ne znam, automobila, ali ono što je imala, što je stvarno bilo vredno, bilo je puno haljina, kostima i stvari koje bi stvarno mogle da pomognu ostalim drag queens. I ona je zapravo sve što je imala posudila svojoj najboljoj prijateljici. Njena prijateljica Lois Taylor je bila ta koja je nasledila sve njene stvari i mjesec dana nakon njene smrti ona je rešila da ode u njen stan na Manhattanu i sa sobom je povela dvoje ljudi koji su bili zainteresovani da kupe njene stvari, jer to je ono što je Dorian želela. Želela je da naravno Taylor uzme šta god želi za sebe, ali da sve ostale stvari ili proda ili da ostalim ljudima u njihovoj okolini, drag queens, i žele da se svi njeni modeli, njeni dizajni nosi dalje. Ne bi žela da se baci ili da završe negde da prosto ne bi bili iskorišćeni. U tom stanu nije bilo toliko puno kostima, tako da ovi ljudi koji su došli da kao kupe nisu bili toliko baš oduševljeni. Otvorili su njen orman i u ormanu nalazila se veliki kofer i Taylor nije mogla sama da izvuče ovaj kofer i da proba da ga otvori. Kada ga je otvorila, unutra se nalazila kesa u kojoj se nalazila garderoba. To su one specijalne kese koje se stavljaju oko garderobe, imaju rajfešlus. Kada su otvorili taj rajfešlus, mislim, otvorili su ga jako malo i unutra izašao odvratan smrad. I nisu znali šta je ovo, tako da su odmah pozvali policiju jer su znali da definitivno nije ništa dobro što se nalazi u toj kesi. U kesi se nalazilo telo čoveka. To telo je bilo kao u onako fetus poziciji, položaju, i bilo je umotano u materijal koji je bio lažna koža i takođe je telo bilo prekriveno soda bikarbonom. Vjerojatno je to razlog zašto se nije toliko osjećalo, uglavnom je i ta soda bikarbona i lažna koža su uspeli da zadrže taj miris unutar tog kofera i te kese kako se ne bi osjećalo u kući. Svi su bili u šoku, nisu znali kako se ovo telo našlo u stanu Dorian. Policija je rekla da je uzrok smrti metak koji se nalazi u njegovoj glavi. Znači, bio upucan u glavu, ali je bio upucan u pozadi. Tako da je to bilo jako onako interesantno. I njegovo telo se bukvalno mumificiralo. Nije potpuno, ali jeste do neke tačke gde oni nisu mogli da odrade kada je on preminuo. Mogao je da, baš nije mogao sad juče da umre, ali definitivno u zadnjih 15 godina. Znači, nemamo pojma kada je on preminuo. Kažu da je moglo da bude i više, moglo da bude i pre 25 godina, pre 15 godina, pre 10 godina. Nisu imali pojma. Što je onako bilo malo zbunjujuće. Bilo je jako teško da zapravo odrade čije je ovo telo, zato što je telo bilo u jako lošem stanju. Mislim, iako jeste bilo kao mumificirano, ali nisu mogli da uzmu njegov otisak, nisu mogli da prepoznaju, zato što njegovo lice bilo neprepoznatljivo, ali uspeli su nekako da nabave njegov otisak, što je bilo nenormalno teško, i uspeli su da saznaju ko je ovaj čovjek.
Ovo telo pripadalo je čoveku po imenu Robert Worley, koji je poslednji put viđen 1968. godine. Sada, šta se ovde desilo? S obzirom da je i Dorian preminula, kao i Robert očigledno, mi nemamo pojma šta se ovde zapravo desilo. Postoji milion teorija, tako da ću ja da vam ispričam par teorija, čisto da vidim šta vi mislite da se ovde možda desilo. Prva teorija jeste da je Robert pokušao da opljačka Dorian. On je bio Afroamerikanac i ne da to sad govori da je on loš čovjek zbog toga, ali generalno bio loš čovjek. Bio je već poznat policiji, zato su sa njegovog otiska mogli lako da saznaju ko je on. Već je bio poznat policiji, bio je uhapšen, probao je 3 godine u zatvoru za silovanje žene i bio je više puta optužen za zlostavljanje fizičko i seksualno žena. Tako da nije baš bio sjajna osoba i postoji teorija da je on možda pokušao da opljačka Dorian. S obzirom da ona jeste bila popularna, generalno policija nije previše obraćala pažnju na drag queens i ako se njima nešto loše desi. Čak i u više slučajeva kada je neki transvestit ubijen, policija nije uradila ništa kako bi otkrili ko je odgovoran za njihovo ubistvo. Što govori dosta o policiji i o tome kako su oni radili posao. Nadam se da je danas to malo drugačije nego što je tada bilo. Ali postoji mogućnost da je možda on pokušao da je opljačka, da je napao, došao do nekog okršaja i da je ona njega na kraju ubila. Uglavnom, ljudi kažu da ona nije bila zla osoba i da nije imala zlu kosu u svom telu koju bi želela da naudi nekome, sem ako to nije bila radi samo odbrane. Ili odbrane nekog koga je ona volela. Bila je stvarno divna osoba, ali ako ste ju radili nešto loše, bolje da se pazite, zato što nije bila osoba koja će da vam oprosti lako za nešto što ste uradili. Tako da, generalno, ne znamo baš šta se desilo, ali to jeste jedna teorija da je on provalio njen stan, pokušao da je opljačka i da ga je ona ubila i nije znao kako da se otarasi tela, tako da je to bio jedini logičan način da se otarasi tela, jeste da ga strpa i da ga ostavi u svom stanu. I policajac koji je davao izjavu rekao kako je to inače što se dešava kada se desi tako neko nenamerno ubistvo, da ljudi uviju telu nešto prvo što dohvate i da ga sakriju negde i očekuju kao da će ono samo da nestane. Uglavnom, to je prva teorija. Druga teorija jeste da su oni bili u vezi. Da su njih dvoje bili zajedno i da se tu desilo nešto, da li je on možda napao ili je zlostavljao Dorian i da ona više nije mogla to da podnese i da ga je ubila. Njegov brat kaže da je on pomenuo kako se zabavljao sa nekim po imenu Dorian i to nije neko pretarano često ime, tako da postoji mogućnost da su oni poznavali i da su bili zajedno, mislim. Slučajnost bi bila da su oni samo poznavali i da više nije bilo nikakvih veze između njih. I s obzirom da je on pronađen na njegovo telo u njenom stanu, u njenom romanu, verovatno da su oni se poznavali nekako. E sada, ljudi veruju da je možda on terao Dorian da se operiše, da postane žena, što ona nije bila transrodna osoba, već je bila transvestit, što su potpuno dve različite stvari. I da je došlo do nekog okršaja između njih, možda je on ju napao i njegov brat jeste rekao da mu je neko rekao da je njegov brat napao ženu, njemu to ne bi bilo čudno, mislim, s obzirom da je već bio u zatvoru za zlostavljanje i silovanje žene, ne bi bila neka velika novost. Tako da generalno je to neka druga teorija da su oni bili u vezi i da je došlo do nekog okršaja da je ona njega na kraju ubila. Treća i posljednja teorija koju ću danas pričati jeste da je ona to uradila kako bi spasila nekog drugog. Da li je neko drugi možda ubio Roberta i onda ona sakrila njegovo telo u svom stanu? Ili je on napao nekog njenog bližnjeg pa ga je ona ubila, što je i dalje moguće. Čak postoji teorija da zapravo Lois Taylor, njena najbolja prijateljica, bila ta za koju je Doris ili za koju je Dorian ili ubila ili sakrila telo. I onda je Lois bila ta koja je kao navodno pronašla telo kako se to ubistvo ne bi na nju stavilo. Da, postoji puno teorija. Ali
Da, to bi otprilike bilo to. Postoji nekoliko, postoji jedna serija na Netflixu koja ja mislim zove Pose, u kome se pričalo o ovom celom slučaju, ali nisam gledala seriju, nemam pojma o čemu se radi u tome, ali čisto da vam napomenem, i također Paris is Burning je kao dokumentarac koji može da vas edukuje ako ne znate puno o drag queens, da prosto naučite neke stvari koje možda nije loše da čujete. I također RuPaul Drag Race je jedan od najboljih showa na svetu koji može da vam pokaže šta rade drag queens i koliko su zapravo svi oni talentovani. Da. Uglavnom, to bi bilo to što se tiče ovog slučaja. Nadam se da vam se video dopao. Ako jeste, obavezno ga lajkujte, pišite dole u komentarima koje od ovih teorija da vi mislite da se desila. Meni iskreno je logično da su oni bili u nekoj vezi i da je on tu bio nasilna osoba u ovoj vezi, što nije isključeno, zato što ne bi bio prvi put da se tako nešto desilo. I definitivno mislim da se nešto desilo između njih, neki okršaj, i da je Dorija na kraju ubila njega i da nije znao šta da rade u tom trenutku. Mislim, kako da odreagujete kada slučajno ubijete nekoga? Ne znate u tom trenutku kako da razmišljate, tako da je samo pokušao neko da sakrije to telo i da zaboravi da se to ikada desilo. Ali da, uglavnom, ako vam se ovaj video dopao, obavezno ga lajkujte, subscribe na moj kanal ako već ste to radili, uključite notifikaciju na dugme da vam se za obaveštenje za svaki moj novi video i također me zapratite na Instagramu, a mi se vidimo u mom sledećem videu. Ćao!